Molim vas da ugasite svoje mobilne telefone. To se odnosi i na tebe, Varagiću. Pre nego što film počne, morat ćete da naučite nekoliko finskih reči. Kiitos na finskom znači hvala. Kiitos, hvala. Juustoa na finskom znači sir. Juustoa, sir. Maito na finskom znači mleko. Maito, mleko. I leibä, što na finskom znači hleb. Leibä, hleb. Suomen tasavalta on valtio Pohjois-Euroopassa Itämeren rannalla. Se rajautuu idässä Venäjään, pohjoisessa Norjaan ja lännessä Ruotsiin. Etelässä lähin naapuri on Viro Suomenlahden eteläpuolella. Suomi on verraten harvaan asuttu maa. Sen väestö keskittyy pääosin maan etelä- ja keskiosiin. Asukastiheys on noin 15 henkilöä neliökilometrillä. Ensimmäinen maailmansota aiheutti Venäjän keisarikunnan romahduksen vuonna 1917. Sekavassa tilanteessa Suomen suuriruhtinaskunnan onnistui kuitenkin julistautua itsenäiseksi 6. joulukuuta 1917. Suomen itsenäisyyspäivää vietetäänkin juuri tuona päivänä. Maamme liittyi Euroopan unioniin vuonna 1995. Unionissa suomalaiset edustavat noin 1% EU:n 500 miljoonaisesta väestöstä. 90-luvun aikana Suomi alkoi kansainvälistyä ja maahanmuuttajien määrä ylitti maasta pois muuttavien määrän. Eläinmaantieteellisesti maamme kuuluu palearktiseen vyöhykkeeseen. Yleisiä nisäkäslajeja ovat muun muassa orava, jänis ja kettu. Suurista eläinlajeista meillä esiintyvät karhu, susi, hirvi, peura ja poro. Suomen matelia- ja sammakkoeläinlajisto taas on melko köyhää verrattuna muihin maihin. Vuoden 2009, eli viime vuoden toukokuussa Pyhän Georgioksen kuoro Serbian Novi Sadista teki matkan Suomeen, kaupunkiin nimeltä Vaasa.
Hoćeš malo? Ovo su prvi ekskluzivni snimci za putovanje u finale. Pa da počnemo. Novi film. Počnemo novi film iz početka. Treći deo trilogije koji se niko ne bi nadao dok nismo snimili drugi film kreće opet iz Novog Sada, završava se opet na Baltiku. Kako ćemo ovog puta imati incidente? Saznaćemo uskoro. Veoma je komplikovano spakovati se za dva, apsolutno suprotna godišnja doba. Imamo tamo, čeka nas plus 8 do 12 stepenija, ovde je plus 36 i meni je trenutno najveći problem taj. Vukice, Da. kakav je osjećaj posle ovako kraće pauze, ne odlazaka na veliko kulturno putovanja, ponovo se pakovati i ići sa dragim prijateljima? Sveopšte uzbuđenje. Ponovo, iznova je nešto novo. Mislim da će biti lepo. U ponedeljak noć u Novom Sadu. Ko još nije shvatio kad se vraćamo, u ponedeljak noć. Aj sad. Aj sad gde si? Sad nalazimo se na aerodromu u Budimpešti i da li sam već rekla da mi nimalo nije lako. Ovdje ima jedan aeroplan, u narodu poznati kao avion. Šta je to? Prenos utakmice. Prenos utakmice se nažalost vratila. I evo nas u avionu. Ovo su avionske ručke. Malo si u sedištu nezgodno, ja. Za vreme, sad će ovo da nam objasni šta da radimo u slučaju da uletimo u vodu. I za vreme poletanja obavezno držanje za ručke. Hyvät matkustajat, tervetuloa Malivin lennolle. Laitakaa käsimatkatavaranne joko edessänne olevan istuimen alle tai matkatavarahyllylle. Käytävät ja varo-uluskäynnit tulee pitää tyhjinä Kako Mađari govore finski jezik? Myös, että tupakointi Malivin lennolla on kielletty. Jövőket a fel- és leszállás idejére. Biztonságuk érdekében javasoljuk, hogy az utas... Govori vam Svetozar Nešić iz Novog Sada. Možda i poslednji put. Autor dva filma Baltičke trilogije, čiji ovo treba da bude treći deo. Koliko je neko pronašao ovu traku, a mi nismo završili ovo putovanje, molim da od ovih snimaka koji su sačuvani napravi treći deo Baltičke trilogije.
Čujem menadžera putovanja, Šta da čuješ? profesionalnu Ocenu, odličan let, odličan let, odličan. Doduše imali smo sreću na putu, normalno ja sam u avionu, pa je bilo odlično vreme, bez oblaka, propadanja, bez kiše, onog svega, super je bilo tu. Nađite mesto za pušače naše, da nam čisto ne smije. Ne nađemo za pušače. Mesto za pušače, molim, nađite da nam ne smije. Dobrodošli. And welcome our Portuguese guests too. Now we are going to start, and you are going to accommodate at the SAS Radisson Hotel. And after that, how long do you need for accommodating? Because we are going to eat after that. Half hour. Half an hour. That was I thought. We are going to walk from the hotel to the restaurant. It's only 100 meters. And after the restaurant, we are going to the city hall, and there's some mingle and eating and drinking too. Do we need our dresses, or we seem tonight? You can come like this if you feel more comfortable. Yes. Воистину воскрес! Христос воскресе! Kristus Jumala, siunaa palvelijasi ateria ja pyhitä ne, jotka sitä nauttivat, sillä sinä olet kaiken siunaaja ja pyhittäjä nyt ja iankaikkisesti. Veliki vođa, šta se radi? Trenutno. Je to za klopenzi? Da. Ovde? Nemoj, daj mi ovako, da znam koliko su dala. Jedan, dva, da. I vidi moju beonjaču. Misliš crvenjaču? A šta ti? Alergija. Ali ovo će biti fino putovanje. Baš puno očekujem i već nekako opuštena sam i divna. Vaasan kuorofestivaali on merkittävä kulttuuri- ja kuorotapahtuma, joka esittelee kotimaisia ja kansainvälisiä kuoro- ja yhtiölaulun ilmiöitä Vaasassa jo 17 kerran. Веники, помелики, да попечи валялись, да с печи оборвались, кум Гаврила, я Гавриле говорила,
Америки, копичи валялись, да спичи оборвались, кум Гаврила, я Гавриле говорил, веники, да веники в Америке, копичи валялись, да спичи оборвались. Ljudi, trenutno je 22 i 35. Ili što bi se reklo, bele noći. Vidim da me nešto... Biće to ću palatu, vidim da 70.000 za vas koji su po glavi. Biće 100.000 za vas. Ovo je, znači... Pazi ovo. Ovo je... do jaja. Ovdje ladno mogu da ostavim kameru i da snimim zalazak sunca. Slušajte, imamo rukovodstvo. Aj svi dignite ruke i raširite prste. Ali to... Poliću, da li moraš? Da li moraš? Ali da li moraš? Ajde jumalan pojka. Tog dana, 20. maja 2009. godine, hor Sveti Georgije je zagazio najdalje do sada, 1000 kilometara daleko od svoje kuće. I dok je u Srbiji boravio potpredsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joseph Biden, dok je na ulicama vladala pometnja u saobraćaju, dok je bilo neverovatnih 30 majskih stepeni, horisti su uživali u svom do sada najdužem danu u životu. Da vidim. Da. Vidi Darko, ovo nemamo. Ajde sad ideš kod toga stavimo sliku. Možda stavimo da znamo ko je ko. Sad ćemo se jutra u Ulmu recimo ili Abbeville, bilo je ovako slično svetlo oko 8, pola 9. A sada je oko 20 do 12. Sad će ponoć, evo skoro se smrklo. Ovdje jako važi ona stara izreka da jednom ne svane, drugom ne smrkne. Da se vidi Mirova ulica iza Srbije. Aj gledaj vas. Aj gledaj. Pjevači kreću na liturgiju.
Christian tradition. Thank you for your attention. Evo nas. Ručak je do 1:30 u zgradi koji je ne znam gde, ali prošli smo. Okej? Imate bonove, važno je da se ruča, da se prespi. Odmori se. U 3 krećemo ispred hotela. Molim vas da ne bude 3:05, nego 5:03. Imamo dovoljno vremena, ponesite odela i idemo u civil. Znači ručamo, odmorimo se, uzmemo odela. A vidite koliko su velike ove maslače, to kod nas ja nikad nisam vidio velike maslače. Kao bela rada. Svaki od tih maslača kaže, zašto još nisi ne ošao tamo? Veličina kafelova zrma. Dajte smočimo na ovim. Smo mi ušli, brate, mi kao stojimo, znaš, posle 15 sekundi osjećaš da više ne osjećaš noge. A gde je to bilo? U Dubrovniku. Aha. I bili su neki Šveđani, jedan je išao u plivanje. Ne mogu da razumeš šta to je njegov koža, Miješali sa moržavima tamo. Nečeg drugog napravljena ta koža, ima krndiš neko, ono što ne. Ne razumem stvarno, oni Rusi kad probiju onaj, znaš, kad sklone led pa kad plivaju. Moja drugarica je skočila u to. Kaže, sveti se u jednu tačku, stiče u tom momentu. A to bukvalno. Izvuku te napolje i ti tako ne znaš. A to se medicinski zove infarkt. Kad ti se sve skupi u jednu tačku. Paviljonu na neplavome finskom žalu, koji je recimo sagrađen početkom 20. veka, tako liči, kada je život delovao mnogo jednostavnije, da nije došao Prvi svjetski rat i to sve upropastio. A posle spavanjava Hitlera, komuniste i ostale stvari. I pored svega toga, ovaj drveni paviljon prežive i mi se nalazimo u njemu. Pregledi razum. Mnogo je sterilno, ali je Kako i da. Sada je značajno da.
...21. maj 2009. godine. U Srbiji se pojavio šokantan snimak prebijanja narkomana u Centru za rehabilitaciju Crna Reka. Srpska radikalna stranka je još jednom tražila ostavku gradonačelnika Beograda. Strah od novog gripa se uvuka u građane, a naši horisti? Oni to nisu ni znali. Oni su bezbrižno provodili dane na obali Baltika, udišući svež finski vazduh. Ovo je vreme koje nije prepodne, nego je 10 do 10 uveče. Evo, ovdje smo sada večerali. Tamo neko peva. Ovo se zovu Bele noći. Evo sunce gde se nalazi. Pred zalazak. A sada je ponoć. Evo, ovako ponoć izgleda ovdje. Snimam kamerom, kažem, da pokažem ljudima kako ponoć izgleda. Evo ljudi, verovali ili ne, ovo je ponoć. Ovo je ponoć. U Vasi. U Vasi. Najsevernija tačka gde smo bili. Munkaš Sataraš, radnik beočinske fabrike cementa, već 18 godina zaposlen. Kako bi zaradio za svoj i život svoje drage bake, on se već 18 godina javlja za rad u trećoj smeni. 18 godina Munkaš se nije naspavao kao čovek. Tada je firma konačno rešila da mu daruje jedno putovanje. Poslala ga je u miran gradić na zapadu Finske, kako bi se konačno naspavao. Ali prevideli su jednu stvar. Jednu naizgled beznačajnu stvar. Floor. Želim pokazat šta je Đole propustio. To je. A naravno i Zvijezdana. Ne, okači me čim se propustio. Ja nisam uzeo ni ovdje Spava karticu. s njom na pižami. Uzet ćemo na njihovu. Ovdje za uvodu zakača. Voli. Odšli. Minuska. Došli. Ajmo. Ajde kamerata. Ajde kamerata, to je reception. Igrači Svetoga Đorđa utrčavaju na teren. Trči. Evo ga, trči jutarnje gimnastika. Prazni stomak za... Ajde, goji. A, Đole, što si propustio? To? Još kaj? Ću. Anita Haga-Velg, čuveni bajker. Fale mi samo aerodinamični slikeri. Čujte mi Jugoslaviju. Prvi put na biciklu posle 10 I ti jedini imaš korpu? Great one.
Da li će preživeti našu Natašu na biciklu? ...22. maja u ranim jutarnjim časovima jedan od 3 transformatora u elektrani u Obrenovcu se zapalio i izazvao veliki požar. Tog dana su izabrani novi članovi Sinoda Srpske pravoslavne crkve, podignuta je optužnica protiv Damira Dokića zbog pretnje ambasadorke Australije. U Beogradu su izbili novi sukobi između huligana i policije, a horisti su uživali u luksuzu svog smeštaja, koji su im ljubazni domaćini obezbedili bazen, saunu, sobu za sunčanje. A sada Sveti Georgij u potpuno novim okolnostima. Ovo Sveti Georgij još nije imao. Idemo ovde. Hoćeš. Gdje je sad? Imaš čups. Aha, ovdje. Eto, a ti ideš u kulisu? Ajde. Sexit. Nice view. Yes. It's very nice. I što poliva sunce. It's very hot. Yes. Volim te uvijek, i kad se čudiš, i kad na licu šminke nemaš. Volim te kad se čudiš, kad sama na put se spremaš. Volim te uvijek, hoću da znaš, volim te, ne znam kako da odolim, u svakom slučaju te volim. U svakom slučaju te volim.
Kiitos. For the first time, or probably hasn't been very many times in an Orthodox service. To begin with, this is not a concert, it's a service. There are certain rules we have to apply. One of them is that we are normally standing in the Orthodox Church, always at the services. If nevertheless somebody feels tired or doesn't want to stand, so you can one can sit down for a moment and then get up again. Pyhä henki,
Finska pravoslavna crkva zvuči egzotično za naš svet na prvi pogled, ali je veoma stvarna. Poslednjih decenija, možemo reći u posleratnom periodu, posle drugog svjetskog rata, jedna od najaktivnijih, uključujući Antiohijsku patrijaršiju u međunarodnim pravoslavnim kongresima, aktivnostima, svuda ih je bilo i svuda su bili. Takva im je država, takva je i crkva, koja je mala, ali veoma organizovana. Koreni potiču po predanju još u 11. veku. Znači, Finci pravoslavci, odnosno Karaljski Finci su autentični pravoslavni hrišćani, drugim rečima kršteni iz paganstva, direktno pod blagoslovom pravoslavne crkve, misije iz Carigrada koje je došlo preko Moskve i do dan danas ljubomorno čuvaju svoju veru. Leipä just maita kiitos. Leipä, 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 leipä. Maita kiitos, leipä just maita kiitos, maita kiitos. Leipä just maita Anteeksi. Hello. I would like something to eat. What can you offer? Juustoa, leipää, maito. I heard you have a chicken breast. Maito, juustoa, kiitos. Maito, juusta, kiitos. Leipä, kiitos. Kiitos, juustoa, maitosta, leipä. Mako pomalo bezobrazan, ako se na srpskom kaže sudija, a na hrvatskom sudac, kako se onda na hrvatskom kaže kurir? Niković sudi. Juli, ovo nije fotoaparat, moraš nešto da kažeš, ovo je kamera. Nemoj samo nasmešiti. Stavim drugu. Ovo je kraj ove kasete, molim vas ubacite drugu kasetu koju ćete dalje da gledate.
Tog 23. maja 2009. godine osmogodišnji NV je preživeo pad sa bedema visokog 10 metara na Petrovaradinskoj tvrđavi za vreme održavanja Baby Exita. Posle 20 sati intervenisanja vatrogasci su ugasili požar u elektrani Obrenovac. Košarkaši Partizana su osvojili još jednu titulu. Cene goriva su ponovo skočile, a hor Sveti Georgije je blistao na još nekoliko uspešnih koncerata u dalekoj Finskoj. Uvek sam čuo istu priču kad dođu u Srbiju od različitih ljudi, da nigde ne postoji nešto tako lepo kao u Srbiji. Čuvanje i negovanje tog lepog možemo i tekako da naučimo od Finaca. I kako se čuva pravoslavlje u protestantskoj sredini i kako se čuva autentičnost zemlje koja je u suštini siromašna po svojim prirodnim karakteristikama i vrednostima, predivna i lepa, ali siromašna, i kako su oni od svega napravili prepoznatljiv brend koji stavljaju gde god stigne, gde god, šta njihova jezera i šume, to je njihova prepoznatljivost i oni su od toga napravili predivnu priču. Organizovali se i napravili fantastičan sistem koji uvek ide u korist pojedinca, ali isto vreme pojedinac radi stalno za društvo. Sistem koji savršeno funkcioniše. Sve to može da radi naravno još bolje i kod nas. Excuse me guys, do you know where is the temple in Old Town Vasa? Kiitos, maito, anteeksi. Sinulle luma. Juustoa! Juustoa. Okay. Thanks a lot. Munkaš je i pre čitao o belim noćima, ali
nije ni pretpostavio da tako loše može uticati na čoveka. Da li ću ovde pronaći svoj mir, pomisli Munkaš, dok se približavao starom napuštenom hramu. Ako ništa drugo, bar će u ovoj tišini pronaći put ka smirenju. Kiitos. Kiitos, kiitos. Leipää. Leipää, leipää. Maito. Maito, maito. Juustoa. Juustoa, juustoa. Kiitos. Kiitos, kiitos. Leipää. Leipää, leipää. Maito, maito. Kiitos. Kiitos leipä, maito, juustoa. Juustoa, maito. Kiitos. Ja kaikkia kristittyjä, alati
Hey! Hey! Please don't hurt me. Please don't hurt me. Please! You must talk. Yes. Yes. Jerusalimska patrijaršija. Mi praznujemo Pasku. Mogu ja nešto da kažem? Može. Naši horisti danas nisu doručkovali, jer nedeljom se ne služi doručak u hotelu i 3 tone hrane nisu ušli u želudac, tako da su sad svi navalili. Brže bolje požurili. Brže bolje. Da slučajno nešto ne pojede. Da se ne proda. Ne ovat alkaneet myös kokea vastaavaa tunnetta Suomea kohtaan. In that name, after the information required, we will sing a Mokajan Slavska song, which is for the feast. Sastali smo se ovde danas da proslavimo familiju Vasa. U 24. maj će u Srbiji ostati upamćene po poskupljenju hrane, po visokoj temperaturi koja je najavila sušu, ali i po prvim ozbiljnim naznakama da će vize jednom biti ukinute. A naši horisti su posle jednog od najboljih koncerata u svojoj istoriji, u gradskoj kući grada Vase, lagano počeli da se pripremaju i fizički i emotivno za povratak u Srbiju, zaboravljajući na trenutak šta ih tamo očekuje. Oh
Hello? Munkaš Sataraš? Yes. Munkaš juusto a leipää maito. Juustoa... No. Juustoa maito, yeah. No. Leipää... No. I am the one who cannot sleep here. No, leipää maito juustoa, kiitos. I didn't make any noise. Kiitos, no. Kiitos leipää maito juustoa. Yeah, No. juustoa, kiitos. Please listen to me. No. Okay, let me stay till tomorrow, please. No, munkas, juustoa, kiitos, leipää. Okay. Okei, munkas. I will leave hotel this evening. Yeah. Okay. Kiitos. Yes. Bye. Kiitos! Maitoleipän! Kiitos! Munkaš Sataraš, radnik Beočinske fabrike cementa, posle dugih 18 godina, ponovo je zaspao. Tu su ležali, valjali. Hoćete se žrtvovati za umetnost? Treba samo da izađete iz lifta. Ajde, sve sam snimio. Ceo kort sam snimio. Čak i Doroteja izašla. A, majko. Srđane, ćeš se ti žrtvovati za umetnost? Dobro, onda samo Nataša još. Imate to dugme, kad se zatvore, samo otvorite i prođete ovde pored mene. Možemo razraditi? Može, ajmo. Kitos, majtos, pojtos. Evo vidimo mani. Majto, justo. Majtos, pojtos. Doma reći u filmu. Dobro, ovo je proba bila. Idemo. Ej! Please! Idi u pi... Nisi dobro. Samo sam se od tebe. Dobro, nistaš, nisi ovdje, ne treba. I si izdarekao. Nisam ovo je uspunio. Snimio ovo. Ovo je promošeno. Ovo će biti behind the scene. Idemo ponovo. A nemoj zajebati, izmontiraj nešto od svega tamo. Ali to je koža, to će proći. Pa vidi. Nestaće to. Drašćeno ovo. Nestaće stvarno. Kako će nestati? Pa koža, kad se oguli. Marko želi da kaže ključnu rečenicu. There is no place like home. To je bila ključna rečenica. Ovo je kraj filma. Last but not least, I'm very impressed of your female beauty. Ja sam i želje da naučimo nešto novo. Shvate da je cheddar cheese u stvari cheddar justo. I evo ga. Cheddar justo. Također je posle bilo ovo milk ornona. I onda smo našli da je to u stvari majto. Majto je mleko. Yes. Leiba smo čuli od našeg prijatelja sa Pravoslavne akademije. Yes.
plovidbe. Kitos? Ne, to znam iz filmova. Akija. Tu sam jedina. Jedno od najlepših iskustava nas horista, posle smo to prepričavali, mislim da je to jedan od najjačih utisaka kada smo mi upravo zahvaljujući vašim vezama i posle Bogdanovim došli do nekoliko zanimljivih notnih partitura, između ostalog TV poem i Dostojno jest, pa smo bez obzira što smo se malo stideli svog izgovora finskog jezika, poneli te partiture da bismo na nedeljnoj liturgiji podelili bratskom finskom horu, našim prijateljima Portugalcima pravoslavnim, i svi smo pevali bez ikakvih prepreka jezičkih i drugih i zaista postigli na svete liturgije ono što jeste bio cilj, da smo svi razumeli ono što pevamo i bili jedno u zajedničkoj molitvi. Predivna je stvar biti na liturgiji na kojoj služe sveštenici koji se raduju jedni drugima, geografski jako udaljeni. Mudija gde god smestimo, oca Ivana, on je daleko, ili u Engleskoj, ili u Lisabonu, u Portugaliji, on je daleko, otac Matija jako daleko ovde gde jeste, a mi smo u odnosu na njihov mato takođe daleko. I onda kada se sastanemo, tri različita jezička govorna područja, svi volimo jedni druge i tamo gde smo, volimo i to gde smo, svi pomažemo jedni drugi, radujemo se jedni drugima, a onda kad zapeva i crkva, horovi kad zapevaju na istom jeziku ili istu pesmu na različitim jezicima, svejedno, opet ukazujemo na to predivno jedinstvo crkve koje crkvu i čini crkvom na kraju krajeva. Hvala. Hvala vama. – 25. maja 2009. godine horisti Svetog Georgija nekoliko sati su bili na evropskom nebu. Nekada smo ovaj dan zvali Danom mladosti, a horisti će ga upamtiti po povratku kući iz predivne Finske, u kojoj su mnogo toga naučili. Osjećali su se pobednički jer su još jednom dotakli vode Baltika. Još jednom su dokazali svoje kvalitete van granica svoje zemlje i reprezentovali ono zbog čega i postoje, pravoslavnu muziku i tradiciju. Također su zaokružili jednu lepu priču koja je trajala nešto manje od 3 godine. Priču koja beše Baltička trilogija. See a stream down your face.